Aleksandra Mladenović ne krije svoju sreću. Nedavno je postala tetka, a pre nekoliko dana napravila je promociju svog novog CD-a. Kako je bilo, pogledajte u narednim minutima. Aleksandra Mladenović se pre 11 godina pojavila u Zvezdama Granda i njen trud i rad se isplatio, te njen album Prvenac ugledao svetlost dana. Isplatilo se i zaista sam se trudila i radila i eto, isplatilo se. Imam svoj prvenac kod sebe. Nisi ti meni ljubav za jedan dan. Album nosi ime Poseban, po jednoj od njenih balada. Tako je, baš zato album Poseban i mislim da, da su onako sve pesme posebne i da su sve pesme mnogo brzo došle do srca publike i do srca ljudi, tako da eto, ja sam sve pesme stavila onako kako sam počela svoju karijeru u Grandu i kako sam počela da snimam, ja sam sve pesme tu stavila na taj jedan CD. Ipak, nije bilo lako uspeti, a na promociji je prikazan i spot za pesmu Kutija za bol, koju je Aleksandra čuvala do ovog momenta. Nije mi bilo lako i iskreno, sve se to onako skupilo sa strane, ali generalno se trudim da budem pozitivna i da sve te loše stvari zaboravim, ali Kutija za bol može biti onako neka, ne dečja ljubav, da kažem, neka ljubav koja je ostala neprežaljena, nepreboljena. Da li joj je bilo teže prvi put na sceni Granda ili sada na promociji prvog albuma? Iskreno ne znam da ti opišem. Ja sam od sinoć počela da plačem kući. Od sinoć mi nije bilo onako, kako da ti kažem, uzbuđena sam, srećna sam, ponosna sam na sebe jer sam sve sama finansirala, jer sam sve sama ovo uradila, naravno uz pomoć mojih bliskih prijatelja, saradnika Saška Nikolića, mog budućeg kuma, mojih roditelja. Tako da stvarno sam ponosna i srećna. Pustila sam da mi telom prolaze, to je usne glavne i bezobrazne. Od uvek je bila samo svoja, tako da je čitavu priču izgurala sama. Ja sam samo svoja i uvek ću biti i kad se sutra dan budem udala, gledat ću da i moj suprug ima svoj dinar i da imam svoj dinar, da ne zavisim ni od koga i mislim da sam takva, tako sam se rodila, jednostavno želim da uvek budem posebna. Omiljena među kolegama, u što smo se uverili, jer je veliki broj došao da je podrži, a ona je uvek bila tu za njih, jer je rado pevala na njihovim slavljima. Tu je Aleksandra, da, ja se uvek rado odazovem i sve ih zaista volim. Mi smo kao jedna porodica, zaista svi u Grandu i van Granda, moje kolegi i koleginice s kojima se družim. I večera sam pozvala moju porodicu, ljude iz Žitorađe i pozvala sam sve bliske i drage kolege s kojima se družim, koje volim, koje gotovim. Nema ljubavi da nije bolela. Prva je stigla Sandra Rešić, koju smo pitali da li joj je Aleksandra koleginica ili drugarica. Drugarica, pre svega drugarica, pa onda koleginica. Došla sam da joj podržim prvenac i jako sam srećna zbog toga. Ona je se jako radovala tome, bila ja u velikoj tremi i velikoj prci, velikom haosu. Čak je masa ljudi mislila da nas da nismo u dobrim odnosima zato što ona nije imala vremena prosto ni za koga, želeći da sve ovo ispadne kako treba, što je ispalo na kraju, hvala Bogu. Tako da, jako sam ponosna, jako sam srećna zbog nje i generalno volim da sarađujem tuđem uspehu. Katarina Grujić je donela buket koji je sigurno bio veći od slavljenice. Znam zato sam ga uzela, šalim se. Uzela sam najveći buket iz poštovanja prema mojoj drugarici, njenom albumu posebnom koji večeras proslavimo njenu promociju i jako mi je drago što sam večeras tu da je podržim. Polako su pristizale i ostale kolege, a onda je usledila žurka do ranih jutarnjih časova. Kao da si...